šta ćeš raditi kad budeš najseksipilnija penzionerka u Srbiji? Jao, hvala. Baš lepo zvuči. Čekajte, sa 38 ću biti penzionerka. Ako ću tad biti najseksipilnija, onda ću biti... uvek ću biti najsrećnija. I mislim da ću tada biti majka, tako želim da bude majka. Tako da ja mislim da je to ono najveća kruna. Na koje tvoje osobine nisi ponosna? Brzopletost. Brzopleta sam i impulsivna jako. Nisam ponosna, ali mislim i da sam srećna zbog toga. Meni je samo važno u životu da sam srećna. Koji izgovor najčešće koristiš kad kasniš? Ne kasnim, rijetko kad. Kada su bele laži dozvoljene? Ja ih ne volim nikako, tako da... Znači nikada? Da, ne želim uopšte. To mi je van svake pameti. Milice, koliko je teška olimpijska medalja? Zaista što mogu da kažem za olimpijsku medalju jeste da se isplatio sav taj rad i trud i to odricanje svih ovih godina. Koji je najbolji poklon koji si dobila po dolasku iz Rija? Najbolji poklon je moj Simon. Ko je tu koga osvojio, ti Simona ili Simon tebe? Mi smo, ja mislim, jedno drugo osvojili od prvog dana. Koji sportisti se najbolje provode? Svi jednako, znači sportisti su dobri ljudi pre svega, a onaj ko zna da se provodi, on se zaista zna provodi. Da li si svesna sad ovog uspeha koji ste postigli ili još uvek ne možeš da dođeš sebi? Nisam svesna, verujte mi, nisam svesna ni te olimpijske medalje, svesna sam da sam kući i to je jedino što me zanimalo i srećna sam. U kojoj odeći se ti osjećaš najseksipilnije? Pa ne znam, u svemu, jednostavno najljepše se osjećam kada sam na terenu u svom košarkaškom dresu, pošto to pokazuje ono što sam ja. Koja glumica da možeš da biraš bi te odigrala najbolje na filmu? Jao, to mi niko nikad nije postavio pitanje, ne znam. Ali volim Angelinu Jolie, ona je za mene žena nad ženama, posle moje majke. Šta možemo da očekujemo od tvoje knjige koju si najavila? Svašta. Ko ti je najviše nedostaje dok si boravila u Riju? Moram da kažem Simona, ali i Kučići najviše volim na svijetu. I sad ih imam dvoje, nije više mrvica malo. Uz koju pesmu možemo da vidimo da Milica razbija čaše? Milica uopšte ne razbija čaše, Milica ni ne pije alkohol. Šta Milica razbija onda? Srca. U kojim situacijama Milici pada roletna na oči? Pa, zbog ljudske pohlepe. Ja to ne volim. Da li postoje neki rituali pred utakmicu? Postoje mnogi, svi se rugaju. Ja nekako volim sve da ide po redu, da obuvam patiku toliko vremena, da se šminkam u toliko, da se zagrevam pre utakmice u toliko. Tako da mnogo rituala ima i pridržavam se svih. Koji su savjeti za dobar selfie? Joj, za dobar selfie samo budite to što jeste, volite sebe. Pate li sportiskinje od PMS-a? Ma ne. Ne uopšte. Kakvu kafu piješ? Ne pijem kafu. Šta prvo radiš kada ustaneš? Prvo pijem vodu, pa se umivam. I za kraj da imaš magični štapić, šta bi volila da uradiš? Volila bi da ozdravim sve bolesne ljude i da volila bi da su ljudi srećni. Da ih vidim srećni nasmejani na ulici i da se svi raduju zato što su živi, zdravi. I to je najbitnije.